Pre nekoliko dana briljirao je na premijeri predstave Obraćanje naciji u Ateljeu 212. Ovih dana stigao je da pogleda i predstave i filmove svojih kolega. Piše i scenariju za nastavak serije Mama i tata se igraju rata. Danas je, pre svega, zvezdaš, naš gost, kad je zvezda osvojila titulu, ali ipak je bilo lepo. Jako mi je teško, ali tata nije hteo, prosto iz nekih objektivnih razloga, a sutradan, dan posle toga, znači to je... Danas za utakmice, s obzirom na to da mnogo radiš, znamo da pišeš i scenariju za treću sezonu Mama i tata se igraju rata, kako napreduje to? Nastaviti razgovor, takođe i dalje ostajemo u svetu sporta, Stefane. Da, ali predstavljam vam sada jednog od najvećih sportskih komentatora svih vremena. Pice zajedno. Gledam. Da li je dobar u sportu? Dovoljno inspirativan, recimo, da napišeš neki scenariju za film i seriju. Ko bi tumačio njegov lik, na primjer? Znate šta? Imate li neke posebne rituale ili nešto? Pa evo ovako. Imamo našu sledeću temu, pošto govorimo o meteoropatiji, ne možemo da vas ne pitamo kako protiču penzionerski dani i da li reagujete na vremenske prilike, odnosno na promjene vremena? Pa često me zaboli glava od tebe. I ja reagujem. Čim krene lepo vreme, pravim planove za more. U Šarenici, naravno. Hrana, piće, igre. To me najlepše stvari. Sada su divni pokloni. Ivana, odlično ti se. Tako, ali da, može. Dobro, Stefane, ako ti se toliko dopati, da ću te probaš malo kasnije. Ovo je Zlatar, kraj jula prošle godine i on je umetnik Šarenac se popne na drvo. I to je u stvari ono najsimpatičnije. To je stvari najbolje na kraju ispadne. Uvek. Pitali smo vas imali mesto u kom niste bili, ali zato nismo imali jela koje niste probali možda. Znači, to je azbuka naša danas. Ovo su sigurno stvari koje zanimaju gledalce kako se neki ljudi koji se svakodnevno pojavljaju na televiziji, a pogotovo Slobodan Šarenac, koji nećemo reći od kada prenosi. E, pa da, ovo je nekako kad su mi rekli, ajde nešto. Ja sam rekao, pa ovo je najpozitivnija pesma koju možemo u ovim teškim danima da izvijem. Dramski pisac Dušan Kovačević otkriti više detalja o tome. Jel ima još sekund za Šarene? To da vam... Hvala čitavoj ekipi. E sad i mi smo dobri domaći. Malo nam je hrane. Meni se čini da ovde fali neki mafin. Da li si...